strelci, rvači, džudisti, tekvondisti, karatisti, odbojkašice, odbojkaši, svi ostali. Želim vam se zahvalim pre svega na ovom veličanstvenom dočeku i ja znam da je Pierre de Coubertin rekao da je važno učestvovati i da je to valjda glavna maksima olimpijskih igara i uopšte sporta. Ja bih da mi to promenimo. Važno je biti uspešan i što uspešniji. Ovdje imamo mnogo šampiona iz svih sportova od kojih možete mnogo toga da naučite. I sad mi je Viktor Nemeš koji nam je doneo mnoge medalje, pošto se Mate sprema da donese još jednu medalju iz Pariza, rekao da oni nisu mogli da sanjaju da imaju ovakve uslove. Zato, deco i vi, mladi ljudi, malo koji u Evropi i svetu ima ovakve uslove, iskoristite ih, radite, borite se i pobeđujte. Znate, nisu ljudi izmislili medalje za džabe. Medalje uzimaju najbolji. I cilj je da budete najbolji. Naše je da vam obezbedimo sve moguće uslove i ako se ne desi, sport je, bit će sledeći put. A ja vas samo molim da se borite, da druge ljude, da decu dovodimo ovde, da kad završite karijere i vas trenere, da zamolim da još marljivije, vrednije radite, da vam sale uvek budu pune. I ono što mi je najvažnije, to je da se borite za svoju zemlju, da se borite za svoju Srbiju. Pitali su malo pre da se nerviraš. Pa nerviram se, koji čovjek da se ne nervira? Niste baš čovjek ako se ne nervirate, ako ne navijate, ako ne volite svoje. Vi kada nosite državnu zastavu Srbije, grb Srbije, vi niste samo Andreja, Damir, Zorana ili bilo ko drugi, ili Viktor, Mate, bilo ko. Vi ste tad Srbija. I tad je svaki čovjek uz vas svim svojim srcem i svom svojim snagom.